Zdravo, drugari, najavljamo nešto novo. Što njihovo vreme je bilo ono, se to viraju ovde, ovako, Milena i to je to. Pa pazi, u svačemu imaš kontrolu neku, i u vožnji, i u piću, i u svemu, razumeš, ne treba preterivati ni u čemu. Šta je ovo? To je kao neki stršljer, on snima ovde ovaj bodež, označava neku drugu stranu mene gde je kao piercing majstora, pošto radim piercinge. Prvi studiju je bio početak, čisto da upoznam, da uđem odnosno u te neke vode, da čisto vidim kako šta funkcioniše. Da je bilo pitanje? Treće mesto za Grill Tattoo, kategorija ženskih tetovaža. Za mene je to bio neki uspeh u ostvarenju snova, da sutra je bizar u Kolosu, tako da vidit ćemo se tamo. Sada ćemo da završimo s ovom pričom. Sad smo krenuli kod Aleksandre. Pripremamo moje noge za večerašnji izlet. Ako ste pomislili da će ovo biti jedna najobičnija emisija, onda ste se prevarali.